a šta ovo? Jer nema ovo na YouTube-u. Na YouTube-u nema ovo u Sidneju. U Sidneju ima 200.000 ovo Srba. A kako je to došlo? Pa to je došlo još brodovima u 14. 15. veku ovo. I za vreme cara Dušana. I ovo, oni su išli tamo za Australiju. I ima spomenik caru Dušanu i odmah ima spomenik, ima dve crkve u centru grada, Sidneja. I to ne prikažu, nema na YouTube, to nema, ne smeju da prikažu za to da ne plaše narod. Ovo, ko će ovo 500-600 godina. I, i ima kako se zove, i ima ovo Draži Mihajloviću spomenik, zato što je Draža Mihajlović, on je ovo bio komadant od 914. do 44. bio komadant.